Da li kupujete gorivo, kako se snalazite? Pa kako se snalazim, kako moram? Mislim, gorivo je preskupo. Mislim, za ove uslove, za naše plate, za naše penzije, preskupo, šta da vam kažem. Jel kupujete istu količinu kao nekada ili ne? Ma kakvi istu, kupujem samo što moram. Kako uspijete da se snabdete s gorivom, kako je situacija? Kad je nestalo, otišem na jednu pumpu i napunim rezervoar. I još se vozim. Do sljedeće prilike čuo sam da su dozvolili u kante. Inači o ceni nema šta da govorimo. Cena diktira stanje u Evropi. Zaratilo se. Izdržat ćemo. Jer vi niste neki potrošač kada je u pitanju automa? Nisam veliki potrošač, ali imam poljoprivredu. I tako, bavim se malo i malom privredom. Ali treba. Treba mi za traktora, imam dva traktora. Treba mi gorivo da obradim, da sve to do kraja se uradi. Onaj što radi za pare, što mi vrše, odmah diže cenu i on. Ja za sada nemam nikakvih problema, jer do sada nije ni bilo problema što se tiče goriva. Ja uvijek kupujem svaki put za 3000, tako da ovaj problem cena mi nije. Ili ću da kupim 20 litra ili 15 litra, to je, ali za 3000 uvijek kupujem. Međutim, situacija je vrlo ozbiljna. Ako se nastavi ovaj rat u Ukrajini, bit će stvarno teško i za gorivo i za vamo, ali naročito gorivo za poljoprivrednike, jer to je sada počinje i setva. Ja ne koristim gorivo, ja struju. Vi struju? Struju, punim baterije. Inače ste vozač? Ja sam. Za auto? Jel imate auto? Imam auto, slabo koristim, pošto sam invalid, pa samo kad mora koristim struju na motorče i tako. Znalazite se? Znalazim se. Inače, nije gorivo mnogo skupo, odnosno na drugo, nije.